Ilegalnu žurku u Briselu u kojoj su učestvovali neki evropski poslanici i diplomate još uvek se nastišavaju. O tome sa našim Dušanom Gajićem koji se javlja iz Brisela. Dušane, dobro jutro. Ovaj slučaj kršenja epidemioloških mera se u međuvremenu pretvorio u veliki politički skandal. Koje informacije poseduješ ti sada? Ono što je u prvi mah moglo da izgleda kao još jedna ilegalna zabava kakvih ima u ovo vreme karantina kada je ograničeno okupljanje, dobilo je vrlo političke dimenzije kada se ispostavilo da je policija na toj ilegalnoj žurci u samom centru Brisela među 20-25 golišavih muškaraca zatekla i poslanika vladajuće mađarske partije Fidesz Jožefa Sajera, koji je inače i blizak saradnik mađarskog premijera Orbana. Problem nije bio samo u tome što je to ilegalno okupljanje u vreme ovih anti-covid mera, već što je i policija koja je uhvatila Žajera u pokušaju bekstva, u njegovoj torbi pronašla i narkotike za koje on rekao da ne pripadaju njemu. Naravno, nečije učešće na zabavama je problem zato što je u ovom trenutku to nelegalno, ali seksualna opredeljenja su privatna stvar i o tome se ne raspravlja. Mnogima je, međutim, upalo u oči i ovde u Briselu, a i u Mađarskoj, i u tome su videli neko licemerje, to učešće u jednoj gej zabavi nekog ovde u Briselu, koje kod kuće u Mađarskoj učestvovao u formulisanju vrlo restriktivnih zakona za LGBT populaciju i koji je napisao odredbu Mađarskog ustava o zabrani, recimo, homoseksualnih brakova. Sve ovo dešava se u kontekstu mnogo širih zapravo tenzija aktuelnih između Brisela i Budimpešte, zbog toga što Mađarska upravo trenutno zajedno sa Poljskom blokira usvajanje velikog finansijskog paketa od 1800 milijardi eura višegodišnjeg budžeta i fonda za ekonomski oporavak, zato što ne želi da sredstva iz ovog, da trošenje sredstava iz ovog fonda bude povezano sa principom vladavine prava. A jedan drugi poslanik je pre nekoliko dana, poslanik Fideša ovde u Evropskom parlamentu, je napravio takođe skandal poredeći neke od svojih kolega sa nacistima i sa Gestapom, tako da je sve to oživelo ponovo priču o izbacivanju Fideša iz najveće grupacije evropskih stranaka, narodnih stranaka. Takva inicijativa je bilo i ranije. Sada je šef te grupe Donald Tusk rekao šta još treba da se desi da biste shvatili da Fidešu nije mesto u ovoj našoj političkoj grupi, ali, kažem, takvih inicijative je bilo i ranije. Vidjet ćemo hoće li sada one doneti nešto više od prosto verbalnih osuda. Dušane, videli smo primer ove ilegalne žurke, ali da li se generalno u Belgiji poštuju mere i kakvi su rezultati? Belgija je već pet ili šest nedelja u ovom drugom karantinu ili lockdownu i to je za sada dalo dosta dobre rezultate. Da podsjetimo da je krajem oktobra Belgija zapravo bila prva u Evropi na neslavnom prvom mestu po stopi infekcije u odnosu na broj stanovnika. U ovom periodu je sa prvog došla na 21. mesto u Evropi, dakle u samo začelje te liste. Takođe i svi drugi epidemiološki parametri su povoljni, opada broj hospitalizacija, broj onih koji su na intenzivnoj nezi, kao i broj preminulih. Sve su to dobre vesti, mada vidimo da ovih dana stagnira broj novih slučajeva na negde 2300-2200 dnevno, tako je već nekoliko dana, tako da se postavlja pitanje da li će se ovaj pad nastaviti ili su možda mere dostigle ovaj svoj maksimum. Zdravstveni radnici upozoravaju da bi eventualni treći talas do kojeg bi moglo da dođe zbog nekog opuštanja sada krajem godine, zbog božićnih, novogodišnjih praznika, bio katastrofalan, jer situacija jeste u bolnicama mnogo bolje nego u oktobru, ali još uvek nije dovoljno stabilna. Ono što će se svakako u januaru desiti je početak vakcinacije. Vlada je upravo juče to najavila za 5. januar, dakle počinje vakcinacija koja je planirana u više talasa. U januaru je predviđeno da bude vakcinisano 300.000 ljudi i to kao prioritetna grupa, oni koji su
smešteni u domove za stare i osoblje koje u njima radi, zatim zdravstveni radnici. Onda u februaru i martu takođe 200 i 400 hiljada novih vakcina koje se odnose na starije od 65 godina i one sa hroničnim bolestima. Sve to je dakle deo plana u okviru kojeg je Belgija kroz zajedničku kupovinu koju vrši Evropska komisija obezbedila 22 miliona doza vakcina od različitih proizvođača. Vakcinacija će početi Pfizer-BioNTechovim vakcinama sada u januaru, ali mnogo toga i tempo i to koliko će ljudi biti vakcinisano će pre svega zavisiti od toga kojim tempom će vakcine biti odobravane. Da podsjetimo, do sada još nijedna nema zvanično odobrenje Evropske agencije medicinske i naravno kojim tempom će biti proizvedene i dostavljene tamo gde je potrebno. Dušane, najlepše ti hvala na ovom izveštaju iz Brisela.